Čaute. No mala, treći put ti časti. Ej, ukrade knjigu, jebot. Dobar dan. Idi bre, sivu pičku, bre. Mogao sam nogu da polovim bre zbog tebe. Izvinjam, zašto vam što juriš? Zato što si ukrila knjigu i posle sve ja i Mrvica plaćamo. Pa, mislila sam juriš zato što ti se sviđa mi, nisam uzela knjigu, uzela sam ovo. Od tvog ortaka, Krimasa. Nije mi ortak, išli smo zajedno u razred. I to ima da vratiš. Važi, vratit ću. A sloni sobe, sloni sloni. Ti si mene zaboravio. Šta ja sam zaboravio? Pa bombardovanje sklonište. Ajde bre, to su svi zaboravili. Ti tamburaš, ti tamburaš, dum dum regije na onom čudu, sećaš se? Could you be love and be love? Ja, čovječe, kako si to upamtila, ja sam sve zaboravio. Pa ja sam tvoj fan. Stvarno? Da. Gde sviraš sad? Ma ne sviram, to je samo kad zagusti. Šta ti radiš? Ja kako šta radim, treći razred gimnazije. Ja sam ona klinka s Mao. Znam, znam, ali si se promenila. Na gore ili na bolje? Pa ono, porasla si. Porasla mi stisa da si romašnog uranijuma, jel to? Znaš šta, požvaki bi te prepustila. Kako ti je mama? Onako, ti, jer olaziš konačno. Pa evo već 10 godina, znaš šta, ali jednom prilikom ću sigurno da odem. E, ovaj, mogu nešto te zamolim? Kaže, fane jedini. I molim te mu ti vrati mobilni, ali da ne primeti, znaš, ne bi volila da iko znaš šta radim u slobodno vreme. Kapiraš? Dobro. Za fana sve. E, znala sam si super ti. Zavitaš nekako ustrano. Hvala ti puno, znaš. Pa dobro, mislila sam onako lepo ustano. Aj, čao. E, a kako se zoveš?